Šta je dobro za Srbiju? Za Srbiju je dobro sledeće, da se napravi proevropska manjinska, dakle bez SNS-a, koja bi uključila našu koaliciju i koaliciju Moramo i koja bi bila manjinska vlada podržana od strane drugih, gde bi bilo jasno i nedvosmisleno da je to proevropska vlada. To nije realno. To je realno.